Sanja, jel smo pričali sa Sofijom Unom, ne znam da li si ti bila stigla, ova devojka koja sad kaže ne zna on sa kim se kači, jel to ona devojka koja je nama pre, pa recimo, sat vremena, nama pričala koliko je zapravo Ivan ljubomoran na sve ono što ona radi. Da je pravi problem i kad spava, da, kao što spavaš, da. Kao što spavam, ne razumem. Mislim, Ivan, jeste, videla sam ga u šanku, on jeste sladak dečko, upravo je to sa klinkice, što je rekla, ali sam isto saznala da je on nekoj devojci gledao u šolju. To ćemo posle ne otkrivaj, spremili smo dobro, to, da. Pa moram da, ne mogu sve to da komentarišem. Spremila ovak, se ona pred emisiju. Ozbiljno je ovaj domaći zadatak. Da. Da, kako ti gledaš? Ona je neko koje je sad ozbiljno, mislim, zapretila. Najgore što može nekom reality učesniku koje se desi jeste da bude diskvalifikovan. To se gube sve te beneficije. Ona koja je, mislim, u vezi, muva se, druži se, simpatiše, šta god sa tim Ivanom, sad je u fazonu da ona njega može da diskvalifikuje. A ovamo prijeju sve što on radi, pažnja i sve, sve to. Da, pa mislim da je... Je li ovo već emocija? Pa svakako da jeste, čim on izaziva bijes u njoj, da ona ide do te granice kao fazon, ne znaš ti dečko s kim se ti kačeš i to. Sve mi to žene imamo, jel, kad neko taj ego okidač pokrene u nama, ali s druge strane, mislim, to sad, znaš, služit se s tim diskvalifikacijama, malo mi je to ružno, to je ružno, zato što opet negdje oni su svi tu radi nekog cilja i opet gledam, ja negdje uvijek stavljam te međuljudske odnose na prvo mjesto, pa onda sve ostalo, ali dobro, na stranu da svi onako poblentavimo kad se zaljubimo, definitivno se vidi na njoj, čim ona to tako sa tim žarom priča, znaš, e kao šta on misli da je on i tako dalje, da ja mogu, svjesna je ona koliku moć ima nad njim, ali samim tim to priča zato što evidentno je da i ona je.